Košarkaši BKK Radnički iz Beograda imaju 11 pobjeda. Sigurni su učesnici Košarkaške lege Srbije. Ipak konce će pokušati da im pomrse Košarkaši Pirota, koje dočekuju sutra u Beogradu. Imamo, e, sigurno, najbolju košarku ove godine, to je sigurno e, zasluženo, znači dva puta veliki niz pobjeda od 11 i 11 pobjede, veliki niz e, kompletirani, selektirani da, da ostvare taj cilj, to, o to su i uspeli, e, nisu zvanično još uvijek prvi, fali mi još jedna pobjeda da budu zvanično prvi, ali su sigurni učesnici Košarkaške lige Srbije sljedeće godine. Mi smo jedna od redkih ekipa, da kažem, kojih je pobedila, mi i Hercegova, tako da... Tako da znamo kako sa njima da igramo, mi smo ih ubedljivo pobedili u Pirotu, ali sad idemo na gostući terenu, druga utakmica, nova utakmica, tako da se spremamo kao da je finale i sigurno ćemo da idemo na pobedu i tamo. Beograđani imaju najbolji skor u asistencijama, ali i agresivnu igru. Ekipa u kojoj se znam, Ko, ko su vodeći igrači, ko su, da kažem, igrači zadužene za odbrane, svako po svojim zadacima i svako izvršava te, te svoje zadatke kako treba, zato su i prvi na tabeli, da kažem. Znači, sasvim zasluženo, jednu dobru odbranu igru i agresivnu odbranu, prvo što trebamo da se, da se snađemo na tu njihovu agresivnu odbranu, da, da se ne povučemo, pa sledeće je da odigramo za dodavanje više, da, da bi mi imali više, veći broj razigranih igrača, pa je sad sledeća, da kažem, defanzivna tranzicija, gdje sigurno mi tu trebamo da budemo bolji, da napredujemo u tom elementu ova četiri kola, ako hoćemo četiri pobjede. Nema povređenih igrača, kaže Spasić, dodajući da su do kraja prvenstva ostalo još četiri kola. Posle BKK Radničkog u Pirot dolazi proleter iz Zrenjanina. Košarkaši Pirota u pretposlednjem kolu gostuju ekipi mladosti iz Smederevske palanke, koja će verovatno takođe ući u viši rang takmičenja. U takmicu u posljednje kola piroćanci igraju na domaćem terenu sa železničarem iz Čačka. Meč 27. kola druge muške košarkaške lege Srbije. BKK Radnički košarkaški klub Pirot igra se u subotu u 17.30 minut.